Milorad Pavić. Vreme istini može da naškodi više nego laži. Čovek ne stari ravnomerno, uz časovnik, nego ponekad za 3 dana više no za godinu. Čovek jednostavno nije stvoren tako da gleda samo napred. Ako ideš u smeru u kojem tvoj strah raste, na pravom si putu. Treba se samo navići na sebe, posle je sve lako. Ne zna koliko ima, nije bogat. Sve budućnosti imaju jednu veliku vrlinu, nikad ne izgledaju onako kako ih zamišljaš. Cilj nije najbitniji u životu. Život, međutim, nećeš provesti na cilju, nego na putu do cilja. Zato je važnije kakav si put izabrao, a ne kakav cilj imaš. Tajna je uvek starija od istine. Osjetiš li u sebi plamen, trči, jer ne znaš kada će se on ugasiti i ostaviti te u mraku. Učili su nas svi kako se radi, a niko kako se živi. Do tajne se ne stiže drumom, nego stramputicom. Ona nije na kraju pravog, nego na kraju pogrešnog puta. Ko hoće da menja svet, mora da bude gori od tog sveta, inače od posla nema ništa. Život nije lek od smrti, kao što je smrt lek od života. Vrlina je postupati u skladu sa sobom, biti zadovoljan sada, ne u ime budućnosti i odsećanja na prošlost, nego zbog ovog trenutka. Vrlina je biti potpuno živ. Svaka vrlina je samo stanica na jednakom odstojanju dve susedne mane. Loše skriven ženski osmeh vredi više od loše vidljivog. Tvoja prošlost krije se u tvom ćutanju, tvoja sadašnjost u tvom govoru, a tvoja budućnost u tvojim pogrešnim koracima. Vreme postoji samo u kalendaru, u životu svako ima svoje vreme. Razlika između dva da može biti veća nego između da i ne. Upamti, pismen gleda u knjigu, naučen gleda u mudrog, a mudar gleda u nebo ili suknju, u šta može i nepismen. Ako svaki dan ne ukradeš od samoga sebe malo snage i vremena za ljubav, ništa od ljubavi. Nije u pravu onaj ko zna istinu, nego onaj ko je za svoju laž uveren da je istina. Književnost vodi u budućnost čitalac, a ne pisac. U srcu ne postoji prostor, u duši ne postoji vreme. Uči se da zaboravljaš ono što hoćeš, to je važnije i teže nego da pamtiš ono što nećeš. Ceo ljudski život se svodi na sutra. Buku je lako napraviti. Napravi, ako možeš, tišinu. Ljubav je kao ptica u kavezu. Ako je svaki dan ne nahraniš, ugine. Kao što neke ljude ne drži mesto, neke ljude ne drži vreme.